i nakon što one nestanu. On je čak tog jutra i krenuo na kongres i na kom je inače predsedavao. Ali, eto. Kada ste voljeni i kada verujete da je ono što radite dobro, onda imate snage da se izborite sa celim svetom. I verujem da će oni koji su ga zaboravili, a imali su dužnost da neguju uspomenu na njega, doživeti isto, a da će istorija pokazati u stvari kom koje mesto je li pripada. Teško je govoriti o sopstvenom detetu. Nekako, čoveku je najvažnije da mu dete bude zdravo. A sve ostalo nije važno. Ipak, ne može da mi ne bude drago. Da ne budem ponosan što je on takav kakav je. Zahvaljujući Ivanu Đaji, naša fiziologija premašila je geografske granice naše države. Članstva u francuskim akademijama nauka to neosporno dokazuju. A svoju gotovo poluvekovnu naučnu karijeru Đaja je proveo u Srbiji, time dokazavši da briljantni naučni rezultati i tekako mogu biti postignuti i u uslovima skromnih materijalnih mogućnosti. Zašto smo na takav entuzijazam i posvećenost uzvratili zaboravom?